Današnja akcija Zaštitimo prirodu je jedna samo u nizu akcija radi unapređenja zaštite životne sredine, ali da bi svega toga bilo, najvažnija edukacija od malih nogu naših najmlađih sugrađana. Naravno, tu smo mi da pomognemo, da poboljšamo tu komunalnu infrastrukturu, ali bez edukacije najmlađih to neće biti moguće. Ja moram da se zahvalim ovom prilikom kompanije Omija koja je pomogla ovu akciju i nadam se da će i mnogi drugi privrednici prepoznati koliko je važno, koliko je bitno očuvanje životne sredine i učestvovati u akciju koja će se, ovu akciju koja će se naravno nastaviti. Naravno, zahvaljujem svima koji su danas ovde, profesorki koja će održati predavanje, nadam se da će deca pažljivo pratiti. Hvala vam, ovo je jedna divna akcija i kada je u pitanju zaštite životne sredine, to je nešto što je najvažnije, time štitimo našu planetu, a i nas same. Priroda nam je mnogo toga podarila i nadam se da ćemo se na ovaj način odužiti. U ime kompanije Omija Venčac obratila se Anđelka Glišić, rukovodilac održivog razvoja. Mi u našoj firmi Veoma polažemo na zaštitu životne sredine, budući da zavisimo od prirodnih resursa koji naravno ne bi ni bilo da nismo očuvali životnu sredinu i da ne nastojimo i dalje da je očuvamo. Ono što želimo vama prvenstveno da prenesemo je jedan deo znanja, da povećamo malo svest, da budete svesni kada bacate, što bacate, gde da bacate, gde to ide, da to se uvek nama vrati i jednostavno da budemo malo kulturniji u tom smislu i da poštujemo ono što imamo. Koliko je važna edukacija dece kada je reč o ekologiji, govorila je profesor Ljiljana Plećević. Uglavnom će biti reči o komunalnom otpadu, selekciji otpadu i značaju selekcije otpada i šta sve oni mogu da urade sa otpadom, osim što ga odvajaju u posebne kontejnere, mogu od njih da prave različite ukrase, igračke, u zavisnosti od njihove mašte i volje, i onda mogu da se bave početkom komercijalne prodaje, da organizuju prodaju tih svojih suvenira koje bi pravili, igračkica, crteža, bilo šta, u stvari da shvate koliki je značaj reciklaže otpada, da otpad nije otpad, nego je sirovina koja se može iskoristiti na različite načine. Tu jeste cilj u stvari ovakvih edukacija, da oni od malih nogu shvate da otpad treba odvajati, selektovati i na kraju poslati na preradu, što štedi i sirovine i resurse.